Izgradnja crpne stanice Birilovac, čija je vrednost 1,7 miliona evra, privodi se kraju. Prema rečima direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića, ovaj posao planirano je da bude završen do 1. jula. Dobar deo poslova je završen, već za ponedeljak 10. jun će biti primopredaja nekih od objekata. Mislim, u ovom slučaju sekundarnih objekata, u pitanju je taložnik, u pitanju su još neki manji objekti, ali kažem, kompletan posao bi morao da bude završen do 1. jula, a to podrazumeva znači nove rezervoare, već sam rekao taložnik, nove pumpe, tehnologiju za eliminisanje mutnoće koju smo imali povremeno. I na kraju još nismo podvukli potpuno crtu, sve će to koštati negde oko 1.700.000 evra. Ali očekujemo, kažem, sa ovom velikom investicijom da rešimo taj najveći, najbolniji problem koji smo do sada imali kada je vodosnabdevanje u pitanju. Kada je reč o kapitalnoj investiciji izgradnji prečistača voda vrednoj 10 miliona evra, Nikolić kaže da će do kraja godine biti spremna studija izvodljivosti i projektna dokumentacija za prečistač voda, a konkretni radovi biće naredne godine. Pred nama je još jedan možda i najveći projekat i najveća investicija, pa mogu slobodno reći u ovom delu Srbije. Znači, očekujemo da se napokon pokrene izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda vredna 10 miliona evra. Već smo dobili potvrdu iz Ministarstva građevine da će najverovatnije biti 95% donacije. A ono što, kažem, napokon se pokrenulo, počeli smo da dobijamo upute od potencijalnih izvođača, znači priprema se studija izvodljivosti, bit će raspisan tender za izvođača, ali oni svi žele pre toga da prikupe informacije o našem sistemu, tako da u ovom trenutku šaljemo uglavnom informacije za interesovanim firmama, to su najčešće konzorcijum ili mešovito srpsko-nemačke firme. Posle toga će oni obići teren da bi videli gde će to biti postrojenje, tako da evo, počelo je nešto da se dešava konkretno na terenu i očekujemo da to nešto konkretno i opipljivo bude tokom 2020. godine. Do tada studija izvodljivosti i izrada projektne dokumentacije. Nikolić dodaje da se planirani radovi na zameni vodovodne mreže u gradu i selima odvijaju po planu. Malo duže vremena možda radili ulicu Ruzmarina. Negde oko 1300 metara će biti dužina vodovodne cevi koje smo mi tamo zamenili. Kažem zamenili, da ćemo bukvalno do sutra tamo završiti sve radove. Paralelno, druga ekipa radi Berilovački put. Negde opet oko 1000 metara je dužina vodovodne mreže, ne samo glavne, nego kada govorimo o rekonstrukciji, mi menjamo i sve priključne vodove, znači dok šahte korisnika. To su poprilično veliki poslovi, za koje se nadam da ćemo na vreme završiti. A treća ekipa naša je krenula da radi Vidovdansku i Sremsku, znači obeležavanje, sečenje asfalta, tako da ćemo od ponedeljka krenuti i te dve ulice da radimo. Tu nije kraj, naravno, krenuli smo da radimo kanalizaciju u selu Izvor, paralelno sa izgradnjom kanalizacije menjat ćemo i vodovodnu mrežu. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija za investicije zamene i održavanja vodovodne mreže svake godine izdvaja oko 50 miliona dinara iz sopstvenih prihoda.